Saobraćaj koji se prolazi kroz Petrovaradin, to jest kamioni, šleperi koji izbegavaju naplatne rampe, onda skreću kroz Petrovaradin, bukvalno Petrovaradin doživljava svakodnevno, da kažem, neke male zemljotrese od svih tih silnih šlepera. To je su naseljeno mesto, tako da ćemo pokušati i to da rešimo. Drugo, kroz podgrađe tvrđave, saobraćaj koji takođe je frekventan, mora da se usmeri, da ne prolazi, da ne oštećuje i onako oštećene već te objekte koji su pod zaštitom države, da se usmere na druge pravce.